Nekada je tenis u Srbiji bio na sportskim marginama. Danas, zahvaljujući Novaku, Ani, Jeleni i ostalima, figurira za jedan od najpopularnijih sportova i privlači na stotine klinaca. Teniski entuzijasta i roditelj jednog od njih, Nenad Bukarica, došao je zato na odličnu ideju. Napravio je svojevrsni teniski almanah koji obuhvata sve one koji maštaju da jednog dana igraju na Wimbledonu. Znači će im za, ne znam, 5-6 godina ili 10 da kažu, aha, evo ja sam sa svojim drugarima tu, takmičio sam se i to će ostati nekako na papiru. Jer naš sajt objavljuje mnogo slika, izveštaja sa turnira, međutim, nema pitanje koliko će to ostati. Ovo je ipak stari dobri papir, tako da odlučili smo se na tako nešto i nadamo se da će to značiti deci. I tako, zastupljeno je tu oko 560 dece iz Srbije i Republike Srpske, za sada tako. Ima njih nešto više koji se takmiče, godišta su otprilike od 2000. do 2010. Tu su informacije o teniskim savezima, o klubovima, osnovne informacije, linkovi ka njihovim profilima na Facebooku i tako dalje. Tako da zadovoljni smo za sada kako je to ispalo i nadamo se da će značiti puno deci. Ovo je odlično realizovana ideja, jer tenis je najsuroviji sport na svetu. Za mnoge klince ovo će biti samo podsjetnik da su nekada igrali tenis, a ako neko od njih postane vrhunski igrač, bit će to fantastičan uspeh.